mislim da će Tesla im nešto pomogne ako ga tražiš. Na pola puta. Da se nađemo na pola puta. 6:03:09 završi. Ako odradimo tako što treba. Vrati mi kemijsku. To je moja kemijska. Ali evo da ću. Zato mu je čudno, nešto tu ne valja. Pa, naravno da ne valja kad mene... Ne znam, nume! E, a sad je mogla. Sad je mogla, prije nije, nije, ne. Sad 1, 2, 1. Ujebote! Stvarno, pa šta sam ja? Ti si unutra. Pa jebi ga. Ne. 30. Dvojka, ti si dvojka. 2 ti je centar. Pa replay, pa 1, pa 2. Come on. Now, it's a point. Yep, Austin.